Most preko reke Obnice kod Valjeva srušio se sinoć, a u vodi je završio kamion marke TAM, čiji je vlasnik ostao nepovređen. Most se nalazi na 5. kilometru od Valjeva ka Loznici, a vlasnik kamiona uspeo je na vreme da iskoči iz kabine. U policiji navode da je saobraćaj preko tog mosta zabranjen, što meštani sela sa obe obale reke Obnice ne poštuju. Radnici privatizovanih fabrika konfekcije 7. juli i kombinata Koponik i danas blokiraju zgradu opštine Kuršumlija. Zbog dvodnevne blokade lokalne samouprave, opština trpi velike štete, kao i budžetski korisnici. Predsednik opštine Kuršumlija, Zoran Vučković, je zatražio od opštinskog javnog tužioca da interveniše i spreči dalju blokadu. Štrajkači, međutim, najavljuju radikalizaciju protesta i traže da Kuršumliju dođe premijer Mirko Cvetković. Skupština Srbije počinje novu sednicu, a na dnevnom redu biće razrešenje i imenovanje predsednika i članova Republičke izborne komisije. Na novoj sednici, koja je zakazana za 17 časova, na dnevnom redu biće predlog zakona o budžetskom sistemu. Razgovori između koalicije SPS, PUPS, JS i Srpske napredne stranke o formiranju vlasti u Zemunu i Voždovcu trebalo bi da počnu danas. Lider Jedinstvene Srbije Dragan Marković najavljuje da će koaliciju koju predvode socijalisti nastupiti jedinstveno i da želi da čuje šta su planovi SNS-a u dve opštine. Tema razgovora moraju biti vitalni problemi građana na lokalu, a ne globalna politika, kaže gradonačelnik Jagodine. Danas će biti objavljen konačan raspored učenika po srednjim školama. Đaci se u željene škole mogu upisati već danas ili sutra, a na oglasnim tablama osnovnih škola biće objavljene preostala slobodna mesta u srednjim školama. Svi oni koji neće upisati školu po željenom izboru imaće priliku u drugom krugu, kada će popunjavati listu u petak 10. jula. Palestinski predsednik Mahmud Abbas nastavlja posetu Srbiji, tokom koje sa srpskim zvaničnicima razgovara o bilateralnim odnosima, ali i o bliskoistočnoj krizi i situaciji na Balkanu. Palestinski predsednik će danas, drugog dana posete, razgovarati sa premijerom Srbije Mirkom Cvetkovićem i sa predsednicom Skupštine Srbije Slavicom Đukić-Dejanović. Lideri sedam industrijski najrazvijenijih zemalja sveta i Rusije okupljaju se u italijanskom mestu Akvila na trodnevnom samitu posvećenom svetskoj ekonomiji i borbi protiv klimatskih promjena i siromaštva. Samitu prisustvuje i predsednik Evropske komisije José Manuel Barroso i predstavnik Švedske, predsedavajući Evropske unije. Đavolja Varoš, kandidat Srbije za izbor novih sedam svetskih čuda, se posle drugog kruga glasanja nalazi na prvom mestu u kategoriji kanjona, pećina i stanovitih formacija. Srpski kandidat dobio je veći broj glasova nego što naša zemlja ima stanovnika. Za Đavolju Varoš glasalo se iz Rusije, Kine, Indije i drugih velikih zemalja. Inače, za izbor sedam novih svetskih čuda prirode učestvovali ukupno 441 kandidat iz celog sveta. Tokom prepodneva sunčano, dok će popodne na severu i zapadu zemlje biti nestabilno uz pljuskove sa grmljavinom. Na jugu sunčano i veoma toplo vreme, jutarnje temperature od 14 do 20, a najviše dnevne od 25 do 33 stepena.